Šećerana Kovačica preradit će ove godine više od 300.000 tona repe i proizvesti oko 50.000 tona šećera. Repa je dobro kvaliteta, prosečne digestije oko 17,5, što je za prethodnih 5 godina najbolji rezultat. Repa je ove godine već više puta dokazala da ona i ovako lošim godinama može da da dobar prinos i najveći profit po hektaru. Imamo prinose od 40 do 100 tona. Pojedini proizvođači koji imaju sisteme za navodnjavanje ostvaruju 100 tona i mislim da je to neki put kojim treba da idu. Cena šećerne repe je 38 evra po toni, a najavljeno je da će sledeće godine biti za 2 evra viša. Mi smo već pre 2 meseca izašli sa uslovima za iduću godinu, povećali smo cenu šećerne repe na 40 evra po toni, s tim da i onima koji imaju digestiju iznad proseka dajemo dodatne bonuse za digestiju. Zbog blizine šećerane u Kovačici, mnogi ratari iz Crepaje bave se proizvodnjom ove poljoprivredne kulture. Površine koje se ugovaraju su oko 1000 hektara. Ova godina je bila sušna, ali samim tim je bila jako sunčana, tako da smo imali jako dobru digestiju. Eto, u zadnjih koliko godina već nismo dostigli da imamo čak i iznad proseka, to je bilo nekih digestije 18%. Tako da smo imali od šećerane i određeni bonus za tu dodatnu digestiju, tako da je sve u svemu jako, jako dobro prošlo ova godina. Veštačko đubrivo je jako puno poskupilo u zadnji period, međutim evo šećerana mi izašla u susret i sad ja baš idemo da potpišem ugovor da uzmemo tu po nekoj staroj ceni to đubrivo da bi ga bacili na naše njive i da bi posijali novu proizvodnju. U toku je ugovaranje površina za sledeću godinu. Prema interesovanju poljoprivrednika u šećerani očekuju da će one biti povećane za 10 do 15% u odnosu na ovu godinu.